Ja i supruga smo bili na stanu i onda to nije nam se baš, ne? I onda smo vidjeli da za te kuće, da tak se daje. I onda smo se odlučili na to. Znači, nije bilo struje, vode, znači to smo sve komplet, podove betonirali, komplet zidove, knauf se gore. I znači PVC stolarija kompletno ova, kuhinja. Jedna obitelj je do sada ovih 6 godina dobila jedan od oblika mjera pomoći, tako da smo 41 obitelj zadržali na području općine Legat, odnosno od tog broja neki smo i doselili. To bi ukupno, kada bi se po broju osoba u tim obiteljima, to je negdje oko 130 osoba. Ми прочитали програму. На інтернету смо прочитали, да Леград позива українця да се пријави на натјечај за кућу за 13 центи да можемо добити і посао. Због тога смо дошли. Овде има много нас українаца і младих обителей који жели радити, а неки од њих у Украјини више немају свој дом. І некоторих даже уже нет домов.